1500 lajkova za nastavak ovog serijala. Ukoliko ste željni osvojiti account ili možda gift, sve što trebate napraviti jest subscribe-at se na kanal sa uključenim zvoncem, zapratiti na Instagramu mene, zapratiti na Instagramu fortprodaja.rs. Također trebate napisati svoj Instagram profil dole u komentare. I u shopu iskoristiti moj support kreator kod JAX. Svaki korak je obavezan, ukoliko ne napravite jedan od koraka, ne možete osvojiti giveaway. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što možete vidjeti po naslovu, ljudi, šta radimo, jest naši manje streamere ću izazvat na van i van. Bukvalno doću sa pravog akaunta i zazvat ću ih van i van. I reću da, znači, svi izrašu neku kao priču da oni meni kao moraju nešto dati ovo ono. I onda ću ja njemu na kraju nešto giftat od 800 V-Bucksa, tako da ajmo prvo, tako želite nastavak, 1500 lajkova. Subscribe se na kanal i uključite zvonce. Zapratite me na Instagramu @jaxforever2r. I u shopu obavezno iskoristite moj support kreator kod JAX. Meni to puno znači, a vama je bukvalno, ali bukvalno sekunda posla. I također joinite u moj Discord server od mog 5M servera, obavezno prvi link u deskripciji. A ja da previše ne smaram, idemo preći sam video. Ok ljudi, ja mislim da sam konačno našao lika. Znači da ugasim samo sve. Frajer se zove Jozu. I idemo vidjeti ljudi. Idemo vidjeti ono. Ajmo vidjeti hoće li on biti sretan dobrovoljac koji će konačno pročitati poruku. Kroz ovo me ubio frajer, gledaj što me spama. Tako je, recimo brate, ne se niko tebe da spamuje bude. Ti si glava svojih zone warova, brat. Ti si glava, bude si. On misli da sam fake. Kaže da igram s njegovim prijateljem, ali sam napisao kao Ne, baš s ovom, traš mi ti. Traš mi nešto. Lajkat ćemo live, sabat ćemo se ako mogu, ja možete i vi ljudi, ono. Respekt podrške malo. Ok, frajer ne zna što priča ljudi, ali da, nešto se pregovaraju kao ko će odigrat. Ili ovaj Leaks, ili ja mislim još neko. Ne, baš to vam treba mi nešto. Neću ja s tobom, da mislim ono, ne znam ja da igram. Imam delay, pucam tako da neću igram. A šta ono? Neće sa mnom, kažem neće sa mnom. Pa može proti mene. Može, aj. Da, loće, baš proti mene, ja imam delay, brate ono, bože ne daj. Onda protiv njega, ali tebi giftam. Onda koga. Ali napišu kao da onda protiv njega, ali ću njemu giftat. Burazeri, slušajte lika. Došao fake Invictus slavan u chat ljudi. By the way. Trese se majke. Onda hoćeš van i van ću ga pitat zadnji put ako sad kaže da vrate da odigra ovaj meč, idem ljudi dalje jer nemam ja cijeli dan da snim ovaj jedan klip bukvalno. Ok ljudi, znači invite me i tu sam u Fortniteu i vidjet ćete sad sve. Biće jako jako fan, obećam vam. Ne znam točno koju ću priču još izmislit. Morat ću nešto izmislit kao vrate, izvini nemam. Jel možeš ti meni kao da, žizat ću ga parim, bukvalno. Aja! Ček, zovi onog, kak se zove onaj Digimon, onaj... Ne. Kaže onaj Digimon, kaže. Ne, kak se, dodaj ga, invite ga, da brete. Alo, evo me s Jack Strojerom u gejmu, vtf, ja Josu i Rack Strojer. Alo. Ma u te bro, ne sprdaš brate. U te bra. Ne brate. Znaš da sam te malo pregledao kako si kupovao account onaj od 1 euro, kad si bio hype on za Recon Expert. Aj stavite kreativ samo. Random link, ako izgubiš brate, giftaš mi 13.5k. Ne, ozbiljno brate, 13.5k, šta fali? Ma to brate, pravedno brate, šta, ja ako pobedim, ja vama giftam, vi ako... Da, ti ako pobediš, giftaš meninog opsa, može. Dobro reći. Šta igramo, plavi AR, plavi Tactical? Kaže čovjek, ne snimam... Šta igramo, AR Tech ili ne? Ući ja da igram. Tech ili Charge? Gledamo Tech. Ali Tactical ili Charge, reći? Tactical. Može mi da biznamo tamo. Može. Ne, hoću da gledam ovaj... Aj, brate, do 3 igramo, jel da? Ne, za 4 si. Au, ovo. Ja tu je vidim, šalju nešto. Ne znam šta ovo bilo, ali... Ne znam šta ovo bilo, brate, ali... Ovo ga već ubi... A igramo ponovo, kao, ova se kao nije rijedila, može, brate? Može jedan sam, Jack. Kako da se vratim sad u...
Momčilo, kako da izađem iz spectata, brate? Ja, moram back to pop check. Ja ću stavim na story. Ne zanimljam. Druže, ja sam. Kao još nemam u triple A da uradim. Ma nije loš lik, iskreno, ali ono, malo ću opuštat koju. Ovdje sam opuhalno pušio, brate, ovdje me mogu ubit, ali okej. Okay. Ovoga, da. 3 saba. 36, 36. 3 saba. Koliko ima? Zna se i povodim. Ajmo, bo, molim vas, nemojte fightat, please. Ne, kaca ovo sa strane, ovo njegovo. Di ono ti pa ljudi beže? A u bret. A prvo je bilo i Victus Leon, a? Ne, sad je jak, sada se jak skradio. Ne vidi se to, ne. Bukvalno si rekao ti on vidio. Ja ne vidim nič. Znaš koliko je upio ovaj zeleni skin, brat? On se ne vidi. A. Aj. Au, brate, ne znam šta radi, momci, nisu loši, iskreno. Okej, ljudi, igramo protiv njega, sad ovo je druga. Okej. A igrat ću samo s Arom protiv njega. Nema veze, brate. Aj, zeleni, aj igramo sa pumpom, ako ti je tako lakše. Ako se nisi navikao na metu, možemo pump. Jel želiš pump? Spaz, mislim. Mogu ja, ali sorry, ljudi, niste ušli na vreme. Zeleni, još spaz. Aj, spaz. Aj, ljudi, igramo spaz. Ja sam se navikao na metu, ali ako se oni nisu navikli na metu, vidjet ćemo. Ali, da. Znači, ljudi, ovo ko vina je viner konačni. Konačni. Au, bret. Mogu lud, mogak. Ne, brate, ja nisam igrao. Ja sam dead. Umalo da izgubim, ljudi, je, bukvalno. Ako se pitate što je grafika ovakva zato što igram na Performance Alpha. I evo zato vam je praktički grafika takva, nadam se da vam to ne smeta. Okej, brate, gl, gl. Brate, slušaj, zeleni, ako ovo vinaš 13.5 kavibaksa dobiješ, aj. Aj, 13.5 kavibaksa, aj. Aj, brate, gl, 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 gl. Sad ću odigrat onako malo zbiljnije, jer ako ovo luzam, brate, ovo je napet. Stotka. Pola vino, pola voda. Gdje, brate. Slušaj me, brate. Htio sam snimat klip, brate, slušaj me, ovoga, nije ovo ništa za klip. Treba samo nešto da vam kažem, reci. Jel možda mutiraš live, reci, please, ili tako nešto. Ako ne, nije on, a nemoj, neću ništa reći, nemoj. Nemoj, brate. Ne, nemoj.
Ovoga, brate, treba mi, brate, 50, ako ima neko da posudim. Stvarno, hitno, evo, vraćam odmah. Treba mi, evo, za dan vraćam, brate. 50 mi treba da, ono, ako može neko da posudi. Niko nema, ni... Au, brate. Niko, a? A nekako poštom neko da senda nešto, bilo šta, breti. Pošaljem poštom, majke. A ne mogu te pare da ništa uradim s njim. Moram da ovaj što mi je donirao znam lika, da mu repunam sveto i da napravim novi PayPal za... Brate, naš imam veliki problem, Buraz, u dugovima sam. Ubiće me mafija uskoro. A mafija, breti. Ma ne, ozbiljen sam, brati. Neozbiljni. U čemu je problem, brati? A, brate, ne znam, Buris. E, nemojte samo mapu da resetate. Dobre, ja ovom nemojte to raditi. Okej, ljudi, iskreno. Iskreno, ljudi, mislim da su povjerovali i da misle ono, vjerojatno si chat misli wow. Ali, brate, aj slušajte, momci, trolo sam, brate, ne treba mi nikakav cash, pošto chat krenuo da se hajpa, htjeli su da me ubiju. Trolam, braćo. Slušajte me. Kome ja sad dijelim gift? Znači, nemojte pucat sad, please. Nemojte ni buildat, ni pucat, ništa, please. Kome dijelim gift ja? Ni charge od shotgun. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se još jednom nadam da ste vi u njemu uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe se na kanal i uključite zvonce. A mi se vidimo u jednom od sljedećih. Ćao!